Gospodine Petroviću, opšta bolnica nastoji da osavremeni, osim kadrovskog organizacionog dela, tehnološki deo takođe, dakle da obezbedite što savremeniju opremu za rad. Ovih dana svi pomno pratimo pokušaje da se obezbede potrebne sredstva za popravku glave skenera. Je li tako? Da. Da podsjetimo koliko će novca biti potrebno, ko će servisirati ovaj značajni aparat za pacijente? Znači, nam je aparat u kvaru, u stvari aparat nije u kvaru, nego istrošena glava skenera, naime, posle određenog broja pregleda i snimanja, istroši se glava i ne mogu da se rade dodatni pregledi. U Hrvatskoj urađeno je 6132 pacijenata, više od 332.000 ekspozicija, što jeste neka norma i neki sastavni deo te tehnologije. Ono što je bitno, naši ovlašćeni serviseri sa kojima mi imamo ugovore uradili su defektažu kvara, proslali nam profakturu, potrebno nam je 12.700.000 dinara da bismo nabavili novu cev sa pratećem opremom, visokonaponskim kablom i još nekim sitnicama. Mi smo pokušali i za sada da obezbedili određenu količinu sredstava, zahvaljujući Delta Generali osiguranju, dobili smo 5.300.000 dinara na ime oštete. Opština Babušnica je prošle godine za popravke skenera koje smo ranije izvodili uplatila 200.000 dinara. Rebalansom budžeta opština Pirot je predvidela 2 miliona. Opština Babušnica i Bela Palanka su na savetu okruga dale saglasnost da će u toku sledeće godine dati 500.000 dinara. Očekujemo odgovor opštine Dimitrovac, prema kojom smo se obratili sa 1.000.000 dinara. I ako sve to budemo zatvorili tu finansijsku konstrukciju, mi bi imali 9,5 miliona dinara. Ja u ponedeljak imam sastanak u Ministarstvu zdravlja sa državnim sekretarom profesorom Vekićem, gde ćemo razmatrati mogućnosti da ostatak sredstava od oko 3 miliona dinara da ministarstvo i da nam pomogne da zatvorimo taj krug i da početkom godine obezbedimo i radimo novu glavu, novu cev skenera i da do kraja januara meseca počnemo i sa pregledima i snimanjima u našoj ustanovi.